Pozdrav histerikalci, dobrodošli u sezonu 2, epizoda 28. Snimamo ovaj podcast na trećoj super tajnoj lokaciji, ovoga puta u lokalu Kafa Sutra 2020. Naš domaćin Miloš. Miloše, hvala ti na ovoj sjajnoj prilici da se okupimo ponovo na jednom mestu. U crno-bijelom ambijentu, ugodno. Dobro mi došli. Bolje te naše, nikad nismo snimali emisiju u ovako lepom ambijentu. Hvala ti na tome zaista. Podržavamo braću Grobere i grobarsku ekonomiju, što i vama želimo. Blok 70 samo napomeni da ne lutaju ljudi. Blok 70 da ne lutate. Pelcovali smo Kineze. Danas smo malo oslabljeni, vidjet ćete već, Crle nas je, ja mislim, privremeno napustio, nadamo se da je tako, u izolaciji je. Večno pamjatje. ali čujete, senator Vili se vratio, velika vrata. Tu su još neka draga lica. A ajde za početak, pre nego što krenemo na ovaj kuluk u Parizu i pripremu u Beleku, da čujemo šta nam kapetan Decegović poručuje iz English Channela. Izvoli, Marko. Braćo grobari, teška vremena, teška, nikad teža. Djeluje mi da je bilo lakše one godine posle Duleta nego ove godine za nas. I kad da smo znali što imamo, a ove godine ne znamo izgleda. Nadali smo se puno, a dobili smo ništa, veliko ništa. ABA liga gotova za nas. A što se tiče Evrope, eto, imamo još šansi, mada kako igramo i kakva je situacija u klubu. Ne piše nam se dobro. Ja sad sve više mislim da nije do igrača. Ajde. Ne možeš ti naučiti Zagorca da igra košarku i Dangubića i Jankovića, ali sve više mislim da ovo do nekoga. Tu je neko, nešto ne valja. Da li je to uprava, da li nije ni trener više. Znači, eto, probao je Šćepanović, nije mogao, sad je probao ova, isto ne može. Znači, izgleda da nije do trenera. Nego je do nečeg uprave, odnosu između uprave igrača, ja više ne znam. Možda je vrijeme da se ovi promijene. Probali su par godina, eto, kažu su klub doveli do neke bolje situacije, ja im i vjerujem, ali mi ipak hoćemo titule, mi nećemo stabilan klub kao što je Mega Vizura i svima je super, igramo za statistiku. Nama trebaju titule i neke pobjede u bitnim utakmicama, a ne kako oni to kažu, stabilizirali smo klube i sad je sve super, stabilizirali si kluba, a četvrti si u ABA ligu, peti si u ABA ligu, gubiš 30 razlike od Francuza, stabilizao. Eto tako, što tiče kadra, eto, sad je sa ovim McIntyrom neki problem, više si ne zna, nije u timu, jesu u timu, ne znam kako da definišem ovu situaciju. Nego, znate kako u košarku se to brzo promijeni. Evo, pogledajte Fenerbahče, koji je počeo sa 0-7 ove godine na gostovanja, pa evo sad je dobio 10 utakmica. Ne kažem, ja smo mi kvalitet Fenerbahče, ali kažem se, može promijeniti u košarku, to se mijenja na jednu utakmicu, na jedna lopta, može se promijeni hemija u timu i tako da još uvijek imamo čemu da se nadamo. Što se tiče Eurokupa, ja vam garantujem da Virtus iz Bolonje neće uzeti Eurokup, iako imao 12 pobjeda, tu će, znači, kad dođe na utakmicu posle, znači, tu se može napraviti, nije to izgubljeno kao što je izgubljena ABA liga, znači, tu još ima da se igra i Lokomotiva je katastrofa i dobit ćemo i kuće Lokomotivu, pa onda da vidimo kako će drugi rezultati biti, znači, ja još uvijek vjerujem da možemo do neke, da igramo neko ispadanje, pa onda na jednu loptu se sve igra i sve se mijenja brzo. Da se vratim igrački kadar. Eto, doveli smo nekog playa, na moju žalost Gordić otišao, ja Gordića volim kao playa i on je to pokazao iz ranijih sezona i ove sezone kao bitnim utakmicama, da zna da probije odbranu, da zna da igra mirnije. Vjerojatno neka neslaganja u klubu, ne znam stvarno u čemu je razlog da on ode iz Partizana u Mornar, nije otišao iz Partizana u Panathinaikos ili Olympiakos ili u Barcelonu, pa da ode, da mu jednostavno, mislim, i mi smo valjda dalje veći klub od Mornara iz Bara. Valjda toliko smo veliki. Eto, sad je McIntyre neki problem. Doveli smo nekog playa, vidjet ćemo ga, daje malo vremena da vidimo kakav je kvalitet. Tako, Ostoja danas kaže, tražimo još pojačanja, da vidimo i ta pojačanja, na što on misli. Možda hoće nekog novog Lončara da dovede ili ne znam koja pojačanja on tačno misli. Više, tražimo četvorku kao da nema niko
preko 2-5 na svijet, pa ne možemo naći jednu četvorku normalnu, nego traži se četvorka, se traži 8 mjeseca, traži četvorka. Mislim, nije mi jasno kakva je to četvorka koju mi tražimo, koga tražimo, Antoana Davisa da dovedemo, ne znam kakvu četvorku mi to tražimo, pa je nema 8 mjeseci. I tako, ova sezona, makar tu ABA ligu, treba se da šansa mlađima, da se vidi do godine ko od mlađih može da igra, ko ne. Znači da ne bude do godine ponovo daj da probamo mlađega. Ove godine nema ABA ligu više, a mlađi i dalje klubu sjede. Daj da imamo do godine kad dođe nova zona da imamo ko od mlađih može da igra, ko ne. Da se odmah pravi selekcija, a ne da se čeka zadnji moment. I tako, ova utakmica protiv Lokomotive sljedeća će puno toga odrediti. Mislim da igramo u goste. U goste igramo, puno toga će odrediti. Evo vidjet ćemo, nadam se da ćemo dobar rezultat imati. To će odrediti ove godine bukvalno sve što nam je ostalo. Mislim, kupe to, kupi i da igraš i da ne igraš, će li se igrati, kako će se igrati, ko zna, domaća liga, kada se bude igrala u junu, a olimpijada je na ljeto i ko zna koji će igrači ostati, ko će biti volja da igra i pogotovo ovih drugih ekipa, ovih malo kvalitetnijih od nas, igrači će im otići i tako, to je što je. Nadam se boljim vremenima, puno vas pozdravljam, ovoga puta nisu južno-kineska mora kao što je Gaza rekao, ovoga puta je English Channel, trenutno u Belgiju, sutra u Southampton i tako. Pozdravljam vas puno, držite se, braćo. Svašta je kapetan interesantno i zanimljivo ovdje rekao. Leni, što ti kažeš? Šta da kažem, da nismo pričali od kad smo krenuli već tamo u augustu, septembru sa pričom o košarci u ovoj sezoni. Samo najnovija u nizu katastrofa i blamaža iz ove sezone. Znali smo da nas čeka jako bitna utakmica, pričali smo o tome, mislim, i posle budućnosti. Ja sam napomenuo da sa mnogo više interesovanja ću da ispratim tu utakmicu u Parizu nego utakmicu u Podgorici, jer prosto mislim da što se tiče ABA lige tu je priča završena. Što se tiče Eurokupa, malo smo poletali posle te pobede protiv Trenta i onda ono bolno otrežnjenje u Parizu. Apsolutna katastrofa na svim nivoima, od, ne znam, od energije ekipe, od vođenja utakmice, od ma svega, što lepo je na kraju krajeva Mića Berić to sve sublimirao. Jeste, znači to on je onako, mislim da je zvučao kao mi kad smo pričali onda posle Laktaša, čini mi se, da. Neposredno, jednostavno vidi se. Izvini, baš mi to palo na pamet da smo mogli sada da pročitamo ono što je Mića rekao na sport klubu i u suštini mislim da bi se svi složili. Da, apsolutno. Do posljednje zapete i tačke. Apsolutno. Partizan u ovom trenutku deluje kao neka ekipa iz Turske ili iz Italije koja je upala u neke finansijske probleme iz koji ne može da se izvadi, a ima ono dosta stranaca i sad gleda kako najbezbolnije da se to reši. Da se račisti. Da, ako je uopšte moguće, ali eto vidimo da nas napušta i Cody Miller-McIntyre, pre toga Gordić, deluje da dobro, mislim, nismo bili zadovoljni njihovim partijama i rekli smo da je ta pozicija jedan možda i najproblematičnija od svih, uz naravno poziciju 4 ni nepostojeću. I poziciju trenera. Dobro, i poziciju trenera, slažem se. Ali, I poziciju sportskog direktora. Dobro, sad kad krenemo, sve je problem, ali čistačiti se drma. Ne, generalno... Ma ne, nema reči o prodajanju nizakom, realno. Nema globa. Ne, ali što sam htio da kažem, znači sad mi djeluje ovo bukvalno da idemo da srljamo iz greške u grešku. Bukvalno ne znam, ne postoji neki damage control. I ne postoji pravac, jasno. Ne postoji pravac, apsolutno, znači više se ne zna, ne znam se recimo šta je s Alijem Nikolićem, što se klub ne oglasi, ono, jel hoće igrati uopšte ove sezone, kad da ga očekujemo nazad. Da li se dovodi zamjena za Kodija koji 99% ide. A to ima veze sa ovim prvim. Ako Nikoli dolazi, šta će nam još jedan play? Tako? Da, druga stvar, ako si ono tražio playa posle Gordića, kad si imao i malo više, da kažem, vremena, i doveo si Perkinsa, da li možeš da nađeš boljeg igrača sad nego što je Miller-McIntyre? I tako dalje, milion nekih stvari. Ja stvarno nisam nikakav optimista, uprkos svojim rezultatima koji nam idu na ruku,
poput pobjede Trenta protiv Lokomotive. Druga srećka ove sezone. Da pomenemo i da juče nismo odigrali utakmicu zato što jedan član stručnog štaba je zaražen, nekoliko igrača osetilo simptome, poslednje informacije su... Ne znamo se da je osetilo. Poslednje informacije su da su svi negativni i da će se igrati u Krasnodaru. Na šta će to da liči? Lokomotiva posle dva poraza neplanirana, mislim da će biti jako motivisan, ako se mi pojavimo u istom izdanju kao u Francuskoj, biće problem. Misliš, ako se ne pojavimo? Da ne bude bambergovanje. Da, Francuska, i kad se rekao Kulk u Parizu, mislim da to najbolje sumira, ono je bilo bolno gledati, ali mislim, ajde, delimično zbog tog rezultata, ono kad ti minus 17 na kraju ne delo je toliko loše, jer ono toliko gledalo da idemo na minus 30 i da je potpuno... To je rekao, i to je lepo rekao Mića, postoje, da je realno i bilo 30 razlike nego 17. Mića je sve rekao. Mića baš i srca sve rekao. Govor tela, ne potpuno navijački, nema se šta dodati, govor tela igrača, odsustvo komunikacije na terenu. Reakcija na klupi. U reakcije na klupi, mada debeli vegan je konačno izašao iz stanja zena i lupo je tablu, ali pitanje je da li je ovaj... Da, istina. Olupo je šef tablu. Hoću da kažem da posle onakvog time outa smo otišli na 0-9. Da, ne, apsolutno... Potpuno ekipa koja nema, lepo si rekao, deluje mislim kao neki bujuk meče ili... Tako neki ono... Kao Baša Šehir, ekipa bez glave, tela i repa, bez jasnog pravca, bez identiteta na kraju krajeva. I da ponovim nešto što je rečeno, možda pre mjesec i po dana, eto, Kodi vjerojatno odlazi. Ja mislim da će ova ekipa, bez obzira na sve, uz još možda jedan odlazak, izgledati možda ozbiljnije nego kad su svi bili na okupu. Jer to deluje mi da jednostavno... Slačionica ne postoji ovdje. Da nas ima previše. Da ih ima previše. Niko se nije pojavio, rekao sam nema reči, bukvalno nijedne opravdanje. Da, apsolutno, ne postoji jedna stvar za koju možda se uhvatiš da kažeš ajde, bar smo to dobili. Filijala? Šta bi se filijalom dali na platnom spisku? Da li mi plaćamo nešto o toj filijali, našem razvojnom timu? I zašto nikog nismo doveli nikada iz tog razvojnog tima? Zašto on postoji još? Ovo je naš domaćin ljubazni. Ne znamo, mi smo postavili to pitanje, mislim, više kao retoričko pitanje pre jedno mjesec dana, ali gledali smo juče Drešela ili Pekiče. To što odgovor je u bodu. Ne vidite da će biti loši ozbiljnije. Pa ne, po svemu sudeći gledali smo ga, on deluje ozbiljnije od... Vidi, samo jedna stvar, jedna napomena, da ne grešimo dušu, nisam siguran da li uopšte sad možemo da ga dovedemo, da li je prošao na rok registracioni da iz jednog ABA u drugu, bez obzira što je druga liga, ABA liga, ali... Za Eurocup bi mogo da dođe između dva, odnosno za... Ili tako? Imao pravo registracije? Sad, ja mislim da... Čekaj, kakav je taj Drešler? Sasvim solidan. Mislim, vredi da se toliko priča o njemu? U ovom trenutku vredi se pričao bilo čemu, jer o ovome što imamo se ne vredi pričati. Nema garancije, nikada ne igra na tom nivou. Jedna stvar, ako je u stanju da da 34 poena u oba dva ligi i da daje 20 nešto u proseku, mislim da može da daje bar 10 u oba jedan. U stanju da pogađa otvoreni šut, u stanju da razigrava i ume da skoči. I jedina, to je dve zamerke, previše zna za nas. Odnosno dva znaka pitanja su... Koliko godina ima? Pa završio fakultet prepošle godine. A ima i faks. 20. I to dobro, faks. 24 ili 5, ali tako? 23, 4, 5, nisam siguran. Dva znaka pitanja su... I devojka mu je vlogerka, inače žive tu u konsultu. Kako stigneš i to? Kako stigneš i to? To je sačno je uznači. Možete da se razigravamo za FNP1? Ne. Šta Logana za FNP2 prošli? Znaš šta su dva znaka pitanja? Prvi je fizika, nije baš... Malo kratke ruke... Ali ima dobar odraz. Ma da. Sada da ne budem potpuno politički neko rekao za belog igrača ima vrlo dobro. White man can't jump, a? Boga mi lepo mu je Kwame namestio. A druga stvar... Čekaj bre, belac! O Bože! Zajedni to. E, a vidi, a druga stvar je, ne znam da li bi se prilagodio. Baš ta tranzicija kad prelaziš s ekipe gde si apsolutno najbolji igrač i u stanju si daš
30-40 poena. Da li može da se prešalta na taj mod koji nama treba da, da je ono igrač zadatka? Da. I to, to, to su dva neka pitanja, a ja bih probao sa njim, pa mislim, svakako mislim da, da ne može lošije mnogo od ovog sada što, što imamo. U momentom u kakvom je trenutno, mislim da bi samo doprinio. To je to. Ma najspornija stvar je ono što je Mića Berić rekao, taj biznis liga pristup. To nikada nije bio Partizan i kapetan Ercegović je pomenuo to da se mi borimo za trofeje. Mislim, meni to nije u ovom trenutku najveća, najveća briga. Meni je briga to što ne postoji jasan pravac kojim se klub kreće, da, da znamo šta će biti ili šta je cilj da bude za 2 meseca, za 5 meseci, za 8 meseci. Stalno se priča o nekim wild kartama i o, o Euroligi. I borbama kroz institucije, ali da, vrati se na to ono što sam ja rekao. U onom povratničkom, kad sam se prvi put posle dugo vremena umešao u košarku i rekao, ajde da se dogovorimo ono šta želimo od ove sezone. Šta se, ono, kuda se ide, da li si se pozdravio, da li nisi, da se razviješ, ja, ništa i dalje nikom nije jasno. Moje neko mišljenje, ovako laičko, ove sezone jedino čemu možemo se nadamo da nešto bude sa Evrokupom, ako nas nešto ono debelo ono, ukenja, ono, ako ne prođemo ispod Berdevine ili to, ovaj, i da nam ostane Pipi matični broj. Ništa drugo. Gledaj, evropska košarka baš nije zahvalna za neke planove. Realno ti tu zavisiš od par sponzorstava i tako to. Željama, ne, znači, ne, okej. Sve okay, izgubljeno, realno. Ne, ali kažem, to je druga strana priče. Znaš, ne možeš ništa možda bude sa sigurnošću da planiraš, ali vraćamo se na tu priču. Ako ne, ako, mislim, Bože moj, evo sad koliko, 6 godina smo bez nekog značajnijeg trofeja, sve sami kupovi, ovaj 7 godina smo ili 8 čak sad već bez 70. finala ABA lige i tako dalje, znači mislim imamo i mi već sad smo na neko strpljenje smo naš utrenirali su nas, nije sad da je smak sveta, ali daj bar da dobijemo tog Trifunovića, daj bar šansu još jednom klincu da vidimo da, što kaže Ercegović, da li ima materijala ili nema, da apsolutno samim tim onda ti je olakšan posao u selekciji ekipe za sljedeću sezonu. Tako je. Tako da... E, ali ukoliko je plan da ti te klince uvodiš lagano i prilagođavaš za taj nivo košarke kroz KLS, a daj im sad neke minute, mislim bolje... Kakav KLS? Znači daj minute u ABA ligi i kraj priče. Kakav KLS? Što hoću da kažem, ako je to plan, ako je to filter, pusti ih sad u ABA ligi, bolje da oni igraju nego da ti igraju Mika i... Slažem se. Ovaj, kako se zove već. E, ali, odlazak CNM-a, nagoveštava te neke promene. Ali tu nas je usralo što CNM ima odličnu statistiku i ti ono sad... I što Panathinaikos na konto te statistike vjerojatno hoće da ga uzme. I što Panathinaikos nije normalan klub, ajde to da kažem. Ne, oni stvarno izgledaju neozbiljno. Pa da, mislim. Ali ovaj, realno nas je tu usralo ono što nas nije usralo da nađemo klub za Miku ili za Stefana Jankovića. Za Miku, za koga smo u pripremi emisije se složili da neće biti iznenađenje ako završi u Dream Teamu na olimpijskim igrama u Tokiju. Da, dobro, neće, to neće, zato što Ameri ako što vole olimpijske igre, ali... U igre kvalifikacije. Znaš šta, sad si me opomenuo, kad već pričamo o Miki i kad smo pričali o Mići Beriću, ja volao da više ljudi... Ako si spojili njih dvojicu isto rečeni. Slušaj, Mika i Mića. Mika i Mića. Mika Berić. To. Dva dobra druga. Ovaj, više, voleo bih i više iskrenih ljudi kao što je Mića Berić, da ne mora nužno da, znači, Mića Berić uputio jednu konstruktivnu kritiku, ovaj, a za razliku od drugih pojedinaca koji su, ne znam, preporučivali razne Mike i... Dobro, recimo, Peter Dobnik. Pa da, mislim, ružno mi je da daješ intervjue gde sad upireš prstom u sve i kritikuješ, a samo... Veš je Mića Berić ono tera Duleta bio sve vremena, tako? Mića Berić je ušao u klub sa Pekovićem, da. Kao u svojstvu, ne znam... Nije bio za Duleta, da. Pa nije, mislim... Mogao je da bude, ali to ne bi promijenilo ništa. Samo kroz vrata, ako. Ali šta hoću joj kažem, da treba nam više ljudi kao što je Mića Berić, to jest... Stvori. Više postupaka takvih iskrenih, a ne sad zato što je tvoj kum napustio, oteran, ajde slobodno mogu da kažem, ili se nije snašao, daj sada pljujemo po cijelom klubu ili po svima. Potpuno točno. Znači, pritom, to me strašno me nervira,
pljuje se po strancima od prošle sezone, kao loš, ili Ostoja kaže, nasledili smo loše ugovore. Koji loš ugovor, brate, ako su ti ugovori ti doneli prvo mesto u svim takmičenjima? Kakav loš ugovor? Druga stvar, mogo si, znači, leto, znači... Ima Evropi... si priliku da završiš s nekim od tih igrača. Znači, jest. Na početak i kraj svake priče su Angola i Stefan Janković. Tako je. Koji su na insistiranje trenera ostali i napravili ti problem i poremetili ti i budžet i slačionicu i tako dalje. Druga stvar, tebi su stranci kojima si Korigov ugovore, u suštini jedini nesporan deo ovog tima. Govorimo o Pageu i Mozliju. Znači oni bi po meni igrali... Pa i Tomasu. Tomas je malo pa, smanjen. Vidjet ćemo, ja očekujem iskreno da Tomas nakon odlaska ovaj, CMM-a i rasturanja, ono što bi Dule rekao, ulične bande, da se on vrati na ovaj, one nastupe s početka sezone. Ali hoću ti kažem, u svakoj kombinaciji, nebitno da li je trener Vujošević, Čepanović, Nkjeri, ja vidim ove igrače kojima su korigovani ugovori kao deo Partizanove priče. Ne znam o čemu priča gospodin... Ne, pa to, znaš, kao nasledili smo loše ugovore. Nisi sve ugovore nasledio, neke ste... Kako kao sam si ih, ove... Sam si pregovarao s igračima, mislim. Da. Ove... Nije Lemi pričao sam. A druga stvar, znači, nismo se prošle godine borili za opstanak, pa da kažeš, nasledio si, razumeš, ti jeste, nasledio si dugove 2017. I to niko ne može da kaže. I nasledio si loš tim u tom trenutku i napravio si, i to sve super. A ne može kažeš, nasledili smo loše ugovore, a 80% tih ugovora ti je donelo poziciju da si prvi u svim takmičenjima. O čemu pričaš, znaš? To je ono, mislim, ali dobro, nije da bi ne očekivao. Ajde da, mislim, ovo je peta ozbiljna blamaža ove sezone i već postajemo malo ono, zamorni sami sebi, ponavljajući jedno te isto. Samo sam imao još jednu stvar ono, da primetim, to je da ako ranijih sezona ono, nismo imali sreće, pre svega u Evropi, ove godine, da, ove godine imamo i sve nam se nekako namešta i otvara i eto, ne svojom, iako smo propustili u Parizu veliku šansu da obezbedimo plasman dalje, ne svojom zaslugom smo i dalje u igri. Koliko kola ima? Još četiri. Ma ima još, ali Trento dobio Lokomotivu, misliš što niko živi nije očekivao i to je jedna nedavna utakmica. I sad da citiram Mileta iz naše privatne prepiske, danas da mi neće zameriti šta sam ja Bogu... Namrići ti što ga zoveš Mile, pre svega. Na primjer. Da, šta sam ja Bogu zgrešio da navijam za Paskola i... Da se nerviram dok navijam, znaš. Za Paskola i Foraja. Ne, ali treba biti iskren, znaš, da se nije Juventus zarazio i da su došli onda, razumeš, da nije odložena utakmica, mi bez trenera u tom trenutku, bez Jarama za, razumeš, ono, mi ne bi dobili verovatno tu utakmicu. Mi možda ne bi prošli u tom šestu. Bi da bilo kom drugom trenutku odložena utakmica danas protiv FNP-a 1, ja sam u fazonu, ne, brate, baš bi se gleda, baš želim da gledam tekmu. Danas sam u fazonu, pa može dobro što je odloženo. Uopšte nemam nikakav žal što je odloženo, jer znam što... Da bi očekivao otprilike... Čekaj, insinuiraš da smo lažirali test? 20 razlike za FNP 1 u ono, kraju druge četvrtine. Insinuira da nismo odigrali ni jednu dobru utakmicu od starta sezone, ni jednu nismo rutinski dobili, onda ne ide što bi sinoć bilo. Dobili smo Veneciju dva puta. Ja, možda se onda uzdamo ovaj novi soj korone. Dobro, ali Veneciju... Bitcoin soj. Bukvalno nas, jedino sad iz ove situacije, ja vidim jedino da se vade novi svoje korone i ono... A dobro, prošle godine se zakirilo, možda će ove godine da dobijemo neke, dobiješ neke. Moramo znati da igramo dva takmičenja u koje su organizovane potpuno amaterski, da prošle sezone na određen broj zaraženih ne samo u Srbiji, nego u Evropi, u regionu. Ti prekidaš takmičenja, ti usvajaš neke određene mere, titule, oštetiš ove i one klubove, a ove godine da je u celoj Evropi linearno puta 4, ba sve se igra normalno. Isto je kao i sa ekonomijama na nivou država, znaš, previše novca u igri i sponzori pobjegli, ovo mora na silu da se dovede do kraja, mislim, to je jasno. Pošto ste pomenuli novi soj, COVID-26, hoćemo da pređemo na fudbal ili imamo nešto pametno, Lemi, za kraj, da zaključimo? Ništa pametno. Imamo pametno, brate, da je mora počne jede meso, brate, definitivno. I da se mane meditacije, da krene... Da odlođe Miku. Da zapale ti garu ili nešto tako. Vidi, ovde, znaš, ono, podeljena su mišljenja Gazaga, Gotivi... Svadbarskom klubu, kako si rekao? Neke, neće. Aha, dobro. Slušaj, trener Partizana je... Institucija. Da, i nije lako biti trener Partizana i preuzeti ono, ekipu u lošem momentu i to sve. Ali nije, evo vidi se već koliko je, 2-3 mjeseca je tu, nije trener za Partizan. Mislim da bi bio dobar pomoćni trener. Ja sam vas pitao na početku, znaš, ono što ja vidim ovako opet, kažem, kao laik,
ovaj, da je on, ne znam. Vidi, toliko je problema u klubu, da redukcija svega na trenera, ne bih dalje Šćepanović ili ovaj, Sašo, to je po meni nepravedno. Ne, ali vidi, ali, znaš, ali onda osjeti se neka nova energija koji je bio, brate, sa istim. Nasledio lošiji tim, no. Tako, nas napravi neku euforiju, slatkorečivošću, ovim onim, laganjem, varanjem, mazanjem, nebitno, ali napravi neku euforiju, više ljudi je spremno da uloži u Partizan, više ljudi je spremno da da pare, više igrača je spremno da dođe kod nas i tako dalje i na i kraju gledo, i na kraju zjavno. Na kraju krajeva njegovo neosporno znanje koje vidi se, znači iz posla u posao. Tu je ali dodaću arenu punu više puta, navijača na tribinama bez kojih Partizan pogotovo KK Partizan nije taj klub koji je bio i koji treba da bude. Znači jeste. Mi 30-40% snage na ekipi dobijemo na punoj areni, da Jaro nas uzima na šut, da dobijemo budućnost onako kako dobijemo, da dobijemo Kinder onako kako dobijemo. U praznoj areni, ja sam ubeđen da bi s Kinderom i bilo na loptu, da bi budućnosti crediti izgubili. Ubeđen. Jeste, ali samo to ne smije da bude opravdanje pre svega ljudima u klubu za loše rezultate i lošu situaciju. Znači, da igraš, ne znam, u kakvim uslovima ne smiješ da izgubiš dva puta od Borca ili od Krke i tako dalje. Ja se slažem, znači mi smo 50% jači sa navijačima, sa punom dvoranom i tu nema nikakve priče, ali daj da se vidi ko je kriv za ovo stanje, jer uslovi su jednaki za sve, nema sad ono... Ima neki uporedni učinak Šćepe i Saša? Pa, mislim, kao, ne možeš, nemaš isti pa, uzorak. U Evropi bolji za sad Filipovski, što se tiče ABA lige, sad je veći uzorak, ali obojica su izgubili od Borca, ali Sašo izgubio... Tu se svaka priča završava, mislim, i da. Imaš ono dve najlošije utakmice, Burg, prvo poluvreme ovde i ovaj Levalois koji nije njega što liče. Znači, ovo je stvarno kulak, mislim. To je bolite. Ovo, ništa, ajde, plašimo se Lokomotive, ali nadamo se najbolje, to je Partizan, tako smo ovaj, više puta iznenadili pozitivno, pa ajde. Ništa, idemo na fudbal. Nema, ali još si mlad, da ne kaže mali, pa odmah vređanje. Šta da radiš sa 20, 30, 40 godina? Pa sa 20, 30, 40 godina će nam izađe čizma stomaka. Futbaleri su odigrali drugu pripremnu utakmicu, posle Zagleblje ili Zaglembe, ili kako se mi zovu, nikad nećemo naučiti. Igrali smo protiv Rubine iz Kazanja, stari poznanici iz ove Lige Evrope. Dosta jača provera i po mom mišljenju prilike odnos snaga između Lige Evrope i ove Conference Lige. To je prilike taj neki nivo, mislim, po snazi klubova. Po meni, ono, dva glavna utiska... Nemamo odbranu? Da. Ajde ovako, krenut ću to na glavačke. Rubin je pokazao sve defanzivne slabosti Partizana i sve probleme koje imamo. Problem broj 1, nemamo odbranu, a tek je nećemo imati u junu mesecu, o tome možemo malo kasnije. Upropastili su nas brzom tranzicijom i videli ste, svaki prelazak na našu polovinu je bio ili gol, ili ozbiljna šansa. Ili prečka. Ili gol ili prečka. Jedna pozitivna stvar, mislim da mladi igrači koriste dobru šansu i uprkos tim tumbanjima, kombinovanjima tima, improvizacijama, Lutovcu na levom beku, Makiju na desnom, mislim da mladi igrači dobro koriste minute, tu pre svega mislim na Štulića, Lazara Pavlovića i na Jovića koji po meni ovaj, je jedna onako pozitivna novina u ekipi. Eto, to je to. Ajde, ovaj, ljudi, šta su vaši utisci? Da nema odbrane. Ne postoji. Znači, nema odbrane. Ne postoji odbrana. I od tri golmana, pošto smo pričali pre nego što smo gledali, imamo tri golmana koji su verovatno mi smo jedini klub na svetu, što je rekao Milenko malo pre, koji ima tri golmana maltene podjednako kvaliteta i mogućnosti da u svakom trenutku stane na gol. Nijedan u ovom trenutku ne može da se računa da će da brani sledeću utakmicu, može da ostvari kontinuitet. Za Stevanovića smo svi rekli da bi mogao da se proizvede u prvo golmana i sve, ali kad nemaš odbranu koja će da te štiti, onda dok izađe ono na videlo činjenica da je on kratak, okretan, mačka, sve to stoji, ali da će da primi svaki ozbiljni šut. Kad nemaš odbranu. I sve se svodi od toga da, šta smo rekli,
ostao već puni 37 godina. Da. Vujačić, dobar momak. Ističem ugovor. Mak igra desnog beka što nije. Levo... Sveta Marković nije naš igrač. Na levom beku imaš... Rajka. Rajka koji je dobar momak, ovde može sedne s nama se druži. Da. Urošević je na pripremu. Urošević je na pripremu s reprezentacijom i Ivan Obradović je povređen. I Miljko ni sad doputovao na pripreme... Bez treninga. Sa novim svojim koronem. Je li ima neko, je li ima neko da se slobodan ovih dana da skokne do Antalije da se pridruži ekipi? Bukvalno. Vraćamo se na onaj problem s početka kad je pravljen taj spisak za Antaliju, gde imaš... Sa, onaj sa pogrešnim imenima. Sa pogrešnim imenima All Caps i Slavković Goman i Periša Pešukić. Gde imaš 10 ono, bez pretjerivanja mladih ofenzivnih veznih, a nemaš mladog levog ili desnog beka. To mi nije jasno. Purić, ok, štoper, dobio neke minute, ali brate, ako nemaš beka, povedi ga da igra. Neozbiljno ovo sluto se, stvarno, mislim, želim da verujem da neće ni utakmici igrati levo beka. Pa neće. Neće, jer će, ali neće, ali će se, pa ne, mora da ti popuni u pripremu da neko stoji na toj strani, neće igrati. Ovo je jer će igrati pre povređeni Obradović ili Urošević bez treninga. To je kao kad smo završili na kraju sa Lovo Svinjićem kod desnim bekom, na zvaničnom utakmici. Da. To su glupe improvizacije koje dovedu do toga da se u praksi... Svi ostali poremete. I da se u praksi u nekom trenutku... ove, materializuju i da se desi. Ima još jedan problem u sistemima, igra ti uigravaš igrača na desnom beku Mači Frank Banjaka, kojeg sutra mi svi očekujemo na zadnje, koji ima potpuno drugi sistem igre, potpuno drugi način uigravanja. Ti njega... To ti je kao Lutovac kod Save na pripremama, Lutovac koji je desni bek i onda ga nema. I sad završi kao led. Dodati samo da Rupnik Kazan nije igrao Evropu od 15-16, da je trenutno deveti u Premier ligi isti broj bodova kao Marko Nikolić, Lokomotiva, i da to verovatno neće da ti se kvalifikuje za konfederaciju, to je Conference League. Dakle, nas u Conference League čekaju protivnici koji su po nekom sistemu merili u svojim domaćim ligama jači od Rubinja u ovom trenutku. Meni, dobro si rekao to za razliku između konferenca i ove Lige Evrope, ali meni je ovo delovalo kao utakmica kako bi trebalo da izgleda mi protiv svih protivnika u našoj ligi. Pređeš lagana tri komada, pozdrav za zgrova, lagana tri komada na polovremenu pa nek se češu šta će da rade drugo. Ko napravi dva dodira, odbijemo se kvalitetu. Pa. Ovaj, u celoj ovoj priči, ajde sad kao priprema, ono nikad to nešto ne uzimam za ozbiljno, ali sramota je. Sramota je da jedan Partizan izgubi od nekog Rubina, brate, iz Pičko, ja se nadam, znači, ovo puta ne slažem, pa brate, ovo mene zanima, neću da pričam o Rubinu. Ne, ja si gledao utakmicu. Nisam gledao, neću pričam o Rubinu. Mi smo gledali, ja se ne slažem sa tom ovom trenutku, zato što utakmica je bila prava priprema. Pripremna koja je služila upravo to, da ti pokaže ovo što smo sad pričali, šta nemaš. Da li su svi oni koji su sedeli, jevi ga i sunčaju se tamo pored bazena, videli šta je trenerov problem? Ja razumem šta ti hoće da kažeš, ali brate, to je pripremno tako. Gledaj, ne. Pa ja sam rekao da je priprema, ali da je sramota, da se ti vidi. Ja, sramota je da igraš protiv Rubina na pripremljivu. Sa imenom Partizana, da se igraš i da, znaš, ok, bre, izgubiš, nije problem da izgubiš. A bre, čekajte, da te pregaze kao plitak potok, da si ti pa nije tako. Pa nije tako. Kao prvo ti možeš, izvini, ti na pripremljenim utakmicama, možeš kao prvo da igraš sa ekipama koje su ti tu, blizu, u ovom sistemu takmičenja. Ja sam prvi za to, ne znam zašto koji kurac ideš u Antaliju da se uigravaš na plus 20 stepeni, kad ti sledi ono, kaljuga narednih dva meseca. Idi u Medulin ili u Poreč. Bukvalno to. Igraj na to, on idi u dole, u Petrovac na moru. Sve okej, znači, svi znamo odakle kreće problem. Ne, da preformulišem Vilijevo, ja mislim da on kaže da je sramota da klub preduzme sve te, odnosno ne preduzme sve te poteze da dođe u situaciju o kojoj smo pričali, da desno krilo igra levog beka, da ova igra ono, da ova igra, da niko ne igra svoju poziciju i da kao rezultat toga primio 5 komada. Mislim da to je... Sa staroherbijskog Milenko Janić. Meni je super, ako je neko, to što si ti sad rekao, Milenko preveo, ako je neko to video i razumeo zašto se trener i stručni štab i u ostalom ti igrači muče da se to ispegle, a evidentno ne mogu, da ispegle kvalitetno. Znači, dovedi
izmisli, ne znam kako, dovedi levog beka. E, a vidi, tu se slažem sa vama, okej, sramota je pričeš pet komada, znaš, uvijek sramota. Ali nekad je bolje da pukneš, razumeš, i da se ogole svi problemi, da se vide... A ovde su se, bar ovde se knjiški ogole. Ko je hteo da vidi i da izvuče zaključke iz ovoga, to je bila idealna utakmica. Pazi, ona je mogla da se ne lažemo, ona je mogla da ode u potpuno drugom pravcu. Ima si recimo korner u prvom poluvremenu gde je Štulić odlično šutirao i to je trebalo da bude gol. Imao si poništen gol Šćekića. Čist gol. Koji je čist gol, znači... Smešan penal onaj. Imao si penal koji nije bio penal. Tako da je, ovo je realno... Imao si debelog sudiju i ovo se zateglo. Debelog sudiju i ovog pomoćnog koga je zateglo zadnje lože. Ponavljam, opet ću ti kažem, pripreme su pripreme. Ovo je moglo lako. Lako je moglo da bude 3-3, 4-4, 4-3 za nas. Moglo je da bude tako. Šta ću ti kažem, na kraju krajeva nebitno je koji god je rezultat. Bitno je ono što smo vidjeli, a vidjeli smo da nemamo levog beka, da nemamo desnog beka, da nemamo par stopera. Za slučaj da to nismo videli ranije. I da, ako i da videli smo još jednu stvar, da naš golman, koga mnogi već jako dugo priželjkuju i šalju Stojković na razna mjesta na koja... Da nije baš taj potreban... Da nije to baš tako kako... Uskud Stevarović se povredio iz polu Burabe, vrati. Tako je, i poslali su u govore, tako da ovaj, sad će biti interesantno da li će Stojković povlaka golman. Mislim, bez Pavlake, brate. Mislim da je bilo zajedno. Onda je Slavković mog. Da li će Lazar Slavković dobiti ničim izazvan minute na ovim narednim utakmicama, jer šta se dešava? Pop je na uzaludnoj turneji po Panami, Dominikani i El Salvadoru. Možda nađe prizor. Ko ne zna se gde još. oni će da polete, sad gde će da ih prime. To je šta ti smeta njegov friz, evo ti. Student je bogosno zbog fakulteta. Ima nešto zanimljivo da kažem za Popa, niste to pomenuli ranije. Nađite mi jednog golmana u njegovim godinama koji ima taj broj utakmica, taj broj odbrana i takav refleks u njegovim godinama. Znači, svi neki dobri golmani Partizana u nekom prethodnom periodu, ja sam volio Mladena Božovića, na primjer, pa i Darka Božovića, volio sam i Đolata Pantića brata i Ivicu Kralja, ali svi su oni ipak bili do 4-5 godina stariji kad su stali prvi put između štativa gola Partizana. Pop je zlato koje trebamo da negujemo i da čuvamo, jer on je u golmanskim godinama koji još nije ni počeo da brani. To je omaška koja se desila sa Jocem Trnićem, prethodnim visokim korpulentnim golmanom koji je bio istakao, koji nije dobio tu šansu koju je Pop dobio. Živko Živković? Živko imao dobru šansu i ako izuzmemo onaj kiksu protiv Metalca, u Gornjem Milanovcu, ja ne vidim da je Živko nešto pretrano mnogo grešio, ali to je... Njemu se i vratilo, ali u kasnijim fazama krije. Razumeš što hoće da kaže, Miloš? Mislim, jeste nešto, ali ono što je najbitnije, ljudi koji rade sa njim kažu da ima golmansku glavu, a za golmane jako bitno da imaju... Tako je, vodi... To često mi i pominjemo da učestvuju. Znači da je poremeći... Pa dobro, nazovi to tako, ali bitno je da ima golmansku glavu. Golmani su posebne psihologije. Absolutno. Tu se da golman Stojković ima ozbiljnu ulogu u njegovom, tako reći, vaspitanju, zrastanju na samim treninzima i na... Pa, to može da bude vrlo dvosmisleno ako uzmemo sve životne... Ne znam, ja meni se recimo... Ti si gazda na terenu, ili ti si gazda... Dobro, jeste, to se čuje, pa ono, to smo zgroja, ja više puta pominjali da on, kad si, pošto smo prisutni u utakmici, vidi se razlika kako se komanduje i odmah. I generalno to se dosta promenilo dolaskom stane, da opet imaš atmosferu gde ekipa ima glavu, rep, zna se ko šta radi. E, ajde se vratim na... A meni, izvini, samo da meni se Pop recimo ne sviđa zbog toga što je mlad. Zbog frizure. I zbog frizure, ali zbog toga što je mlad. Kako si rekao, studija je Jugoslavije. To su neki vidici... Pa dobro, postoje određeni ljudi koji dosta više preferiraju mlade nego starije, pa... Golmane? Pa ljude. Pa nije uopšte generalno, kaže za golmana, baš treba bude starije. E, ajde se vratimo na rubljene utiske. Lemi, ti si... Tih. Pa okej, tih sam, ali sam gledao utakmicu i... Ne znam šta drugo da kažem, ono, lepo je Boki rekao, tako, ovako kako je Rubin nas rutinirao u prvom poluvremenu, tako mi treba ove bačke i ne znam... Bolje pobediti nego izgubiti, da. Pa i Lijevi se vjerojatno složio da ispada je dosta bolje kad se pobedi nego kad se izgubi. Malo tautologije, da. Ali, okej, mislim, rekli smo sve gde vidimo problem, pre svega u toj zadnjoj liniji, tu se slažem s Vilijem da sramota je da si ti
recimo, slušao sam Stanoja onda na areni, na onom gostovanju, i svidjelo mi se šta kaže. Nisam zadovoljan, pitali su ga za onu seriju pobjeda, i mi smo pričali o toj seriji pobjeda, da nije to baš takva serija ubedljiva bila ko što možda djeluje kad pogledaš ono, na flash score-u, zeleno, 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 win, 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 znaš. Dešavao se tu dosta ono, odbranjen penal u 90. Ovo je Deriš Tulić u 90. Da, da, ili znaš šta mi se svidjelo, što je pomenuo onu Maču, čini se Maču, je li tako? Koju nismo služili dobiti. Da, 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 znači 2-0 smo vodili, primili onaj gol i užas, na zadnjih 10 minuta mučenja. Pa i Čukarića. I da, i on je pomenuo to i meni se to svidjelo. Ali opet, znaš, očekujem, brate Mili, jako, mislim, on čovjek zna fudbal 1000 miliona puta više od mene, što nije teško, ali hoću kažem, nemoguće da ne vidiš jebiga, da nemaš ni jednog u zadnjoj liniji normalno. Ili vidiš, a nemaš šta pretjerano da možeš da uradiš u ovom trenutku, pa izvlačiš šta možeš. Ali da, nekako naš, izvrši neki pritisak, nešto, kukaj u medijima, nešto. Toga, da pitam nešto, jesi iznenađeni što ne pokušava da uigrava svoju omiljenu formaciju sa tri pozadi? Baš zbog toga da sakrije slabosti. Pa treba. Ako mene pritisne, ne rađe ništa. Dobro, ne rađe. Da, ali pa ja ne. To. Jer ja očekujem da idemo na ono, sve nešto. A šta, a šta je? Video je da će, da, mislim da je evidentno da ne može da se sakrije to i da sad idemo na golgaš. Mislim da će promeniti, da će, ili će nas iznenaditi i vratiti se posle priprema bez toga, ili ćemo ići na golgaš. Ma ne, ono sve da vedem, ja išu pa sve do 4-4-2 u rombu. Tomo je njegova formacija prioritetna. On je pominjao 3-5-2, igraju u Kini jednu sezonu 3-5-2. Pominjao je 3-5-2 kad je dovodio ove igrače. Treba igrati. I imamo profil za 3-5-2 idealno. Treba igrati 3-5-2 bez Miloševića, brate, bez desnog peka. Ja sam ubeđen da ćemo igrati zvaštac. Imaš nazad Konakija, Franka Banjaka, imaš... Da, imaš Svetu koji može da igra... Zadnji levi ti je problem uvek i bio u toj formaciji, ali nemaš tog zadnjeg levog. Mora bi da bude Bujačić ili Ostojić, ne može da igra Rajko ili Brano. A bilo bi idealno da ti tipa Pavlović ostoji da ti igra toga. Na primer. Ili da ovaj mali Purić dobije šansu. Bravo. Ali vidi, to nećemo znati. Mislim, možda oni to rade iz zatvornih vrata. Dobro, može očekuješ to, može Urošić. Očekuješ da se to dešava na pripremama, da pokušavaš. A pazi, nismo igrali ništa osim onoga što smo igrali jesenas. Samo uz istumbanu zadnju liniju. O tome pričam, znači to sve ovo je sublimirano u ovome sa Sarubirom. Znači, užas, užas. E, ali vidi, samo mala digresija, a vezano je za ove pripremne utakmice i ovo što smo pričali, nekad bolje da tresneš, razumeš i da... Košarkašima je mnogo falilo što u pripremnom periodu nisu imali ozbiljnu proveru od Mornara. Znaš, nije isto, znaš, prošle godine si igrao protiv Fenerbahčeja, protiv Makabija, protiv ne znam ja. Ove godine je protiv Slobode Užice, Sloge Kraljeva, znaš, znaš, da se videlo, recimo da smo imali ozbiljniju proveru u pripremnom periodu, da smo pukli 30 razlike, razumeš, da smo mogli da mi... Nisi mogao zbog Čovića, mislim, realno sad... Izvini, gledaj, da, ali Cigani su igrali turnir u Turskoj, Olimpija je išla... Cigani su novi. Mislim da je tu moralo možda malo logistički, ali ako nije, neka to bude opravdanje, ali kažem, znači kad imaš ozbiljnije pripreme, da tačno vidi šta valja, šta ne valja. Ko je hteo da vidi, mogo je sve da vidi, mi smo primili od Rubina više golova nego jesenas, znači na svim utakmicama, po Stanoviću, ako ne greši. Tako da, kažem, zaključi su se sami nacrtali, iz toga sad može da se izvuče ili nova formacija, ili neko svoj čar. Rekao da je odbrana fantastična. Izvini, bazirali smo se na odbrani, pričamo o tome, odbrana je fantastična. Ali moramo da komentarišemo na drugu stvar. Meni je napad bio super. Idejan, znači, nismo bili opasni u manje više, većem delu utakmice, kad lopta pređe, izađe van naših 40 metara, mi smo imali ideje. Mi smo i protiv Zagreblja, mislim, to je za prvu proveru po meni bilo fenomenalno, posebno u poređenju s ranijim pripremama. Nikada, mislim, nikada to nije reprezentativno. Nije, ne treba previše, ali, i to nije sporno, ali šta mene ovde najviše brine?
Me najviše brine što mi nikog od ovih igrača u poslednjoj liniji nemamo u izgledu za sledeću sezonu. Sezonu, za ciklus kvalifikacije. Daj Bože, daj Bože da nema. Pa bravo! Da. Kad bolje razmisliš, ja uopšte ja nije ni toliko loše. Ja se iskreno nadam. To je problem po meni, no, to je najveći problem jer pravi se, u januaru se pravi ekipa za, za jun i jul, za kvalifikacije, a mi nemamo odbranu uopšte. Vidi, imaš, imaš Banjaka, imaš Uroševića, fale ti. Banjaka koga teraju? Pričom sada, trenuto. Znači, pa imaš Banjaka, imaš Uroševića, oni vrede, ovo sve ostalo potrebno. Urošević, ni sam ne zna da li će sutra da počne utakmicu. Urošević koji ti vredi, ti je sad, brate, on negde iznad, ono, Karibskog mora, brate, traži gde će da sleti je. Sad pričamo o onih Major, brate, njega ono duže $100,000 za FSS. Što ne, ne, što možete da kažem vezano za Urošević i za Zjelaka, to moramo da imamo mi kao navijači ovaj, u negde u malom mozgu. Oni su već neko određeno vreme drugu klubu, oni bi se rado uhlebili u neki možda malo plaćeni ili ozbiljni klub, bez da im zamerimo. To je ne, legitimno, to je legitimno. Vrlo legitimno, radiš neki posao 4-5 godina, hoćeš da menjaš firmu. Zdjelar je rekao, ide samo u Ligu Petice ili neće didi ispred. To je fenomenalan, fenomenalan stav. Tako je rekao ja sam, apsolutno isto sam danas, sam bar pročito da je izjavio da ide ispred i samo u Ligu Petice ili nikad. I mislim da je čak i taj neki modelic radnik koji dogovaraju sa njim da on produži ugovor uz klauzulu da može da ode, mislim da je to jako fair jer na taj način neće, ne želi da obešiti. Da, da. Suštine da, ostane kratak. Pitanje koje želim da postavim, da li može neko da mi onako iz glave izdiktira našu ekipu prvog kola kvalifikacije za Conference League sledeće godine? Koja je ekipa koja počinje? Popović. Tri tačke. Da, da, evo, pa evo, ne, evo, pa ne, pa evo, realno ti kažem Popović. Stojković, ja mislim ipak Stojković. Da, ja isto, ja isto. Stojković, Stojković, Miljković. Nema bonusa, nema bonusa u ovaj. Miljko 26 sigurno tu. Da. Stojković, na će ovo biti na klub. Imamo golmana. Da li je Vanjski Frank Banjak sigurno tu? Ja ne znam. Ostojić, Ostojić. Ja ne znam, Ostojić je okej, legitimno. Des, levi bek. U 38. Da. Obradović, Obradović i Brezinčić ne mogu biti bolji. A Urošević je već vidno zasićen, pitanje da li može biti bolji. Imamo nazad Djelara koji možda je tu, možda nije. Ščekić, ok, ajde, tu je, rešili smo. Natko sa svojom platom, pitanje da li je tu. Imamo Asana koji ako nastavi da pruža ove partije, pitanje da li je tu. Suma, pitanje da li je tu. Bajbek, pitanje da li je tu. Lazar Marković, i meni je pitanje da li je Bajbek tu uopšte sad, brate. Olimpijski, pitanje da li je tu. Mi nemamo bez jednog, bio sam za Milkona i eto, golmana, mi nemamo fiksiranu poziciju koja je tu u prvom kolu. Hvala ti, brate, u ovoj kišni dan i Miljkura kao fiksa, brate, jedno se opesim, da ti sad je to, brate. Pustešio si me, brate. Stevo, jesi ti gledao utakmicu? Nisam, nisam. I rekao sam ja da nisam gledao ništa. Ovo ne... Pa šta znaš? Ti što pozdrav si. Pozdrav si. Pozdrav si. Pozdrav si. Jel imaš neku pametnu? Ne, imam samo da smo istu rečenicu, ja mislim, koristili bukvalno pre godinu. I ne, ne, bilo isto to, kao ko igra kvalifikacije za... E smo pogodili nekog? Ma nismo pogodili zato što nismo imali odbranu uopšte. Zato što Miljković nije bio taj dobro. Bilo isto smo kao oba da ide. A i Stojković bio povređen na početku sezone, tako da nam omanuli smo fiksa. Znači isto priča odbrana i ko igra u kvalifikacije. Čekaj ljudi, mi smo ovo golmana, Ćelovog, otpustio pa se vratio. Znači mi čak i to imamo, te akcije da ti možeš da te oteramo, ali da se vratiš. Kolesi. Čuti, on je najbolji, brate, meni, ako mene pitaš što to. Svo troje je trenutno najbolji. Znači, on klasifikovan kao Ožegović kad je došao Partizan. Ne, da, samo vrlo klasifikovan. Ima neki primam. Evo, da, kako ti kažem stvari, ako mene živi u kraju, nosi majicu Čukaričkog non stop napolju, tako da, it's ok. Primamo i edukujemo. Ovej, sledeća utakmica u ponedeljak protiv onoga što se zove Desna. Desna? Da. Brate, ono, neki brate, šalderaši iz Ukrajine, verovatno neki što izlaze u crnim dresovima. To neki akronim, brate, neki. To će biti zabavno, pošto čuo sam da biju kao ludi. To su stereotipi, znaš. Ne su stereotipi. Ukrajinci moraju da biju. Da. Je li igramo s Uralom ove godine? Mislim da ne, ali... Uf, pa dobro, nećemo se vratiti s težim povredom. Koliko je ozbiljan taj plan priprema koji se do sad promenio 16 puta, pa smo odlučili da više ne govorimo ono šta je promenjeno. Izgleda da ipak igramo samo 4 utakmice, a ne 5. Što mislim da je isto loše, si poveo 30 kusur igrača, mogu si njima da zakažeš sa, ne znam, drugom ekipom Lokomotive malo da se istrče ta djeca. Bez veze si ih vodio tamo da se slučaju, ok, ajde kao da rade sa starijima, ali ovaj... Da, ispostavilo se da je poslednja utakmica generalna proba na pripremama Silex iz fucking Kratova. Dobro, to je, da, Bugari.
Kako Bugari? Makedonci, brate, istočna, brate, istočna Makedonija. Brzo se izvuka, brzo se izvuka. Veliki rudnik, brate. Vidi, vidi, znači, nije point u rudniku i to gde je Kratovo, nego je point u tome da... Makedonskoj školi futbala. Da smo krenuli, pa da, da smo krenuli na pripreme uz priču da hoćemo da igramo s jačim protivnicima. Pa, brate... I da bi završili sa Sileksom iz Kratova kao generalno... Ja se ne bih kladio na nas, brate, protiv Sileksa, onda ti kaže... A odbili su prijateljstvo s Murom, koja je kao mnogo slaba, a pa, da. Ubila je, ubila je Vojvodinu 5-1 juče. To ti kaže, bre. Nemoj pusti, bre. I nije još nešto, ovaj, mnogo smo vraćali na temu odbrane. Dobro, napad je okej. Da sjajimo na temu nadbrane. Da sjajimo na temu nadbrane. Lazar Marković pokazuje ove znake života. E, ovo je tačno, da, reci. Lazar Marković izgleda da negde su kritike pre svega sa društvenih mreža, ja bih rekao, a i trenerove negde indirektno na konferencijama uticale da on dečko shvati da želi da se bavi fudbalom još koju godinu. Pa da, mlađi još ovo što je on pokazao, ja sam pričam opet činjenično, tehnika je u pitanju, noge su u pitanju, prijem lopte, pas. Glava. Prijem lopte, glava je u pitanju. Pas. Glava je jedan deo fudbala, ali tehnika koju on ima u nogama je nešto što je iznad nivoa našeg fudbala trenutno. Ja to je nesporno, isto mi je opet da pričali. Kad on upali glavu, ta tehnika dođe do izražaja. Zar mnogo puta. Ovaj brat iz stručnog štaba rašao BD40, pa su ga orao on je mnogo puta ove sezone donao tu prevagu, ali opet, i to ću se uvek složiti s Gazom, u ključnim trenucima, kad je najviše trebalo, ne, znači da je dao za 2-0 protiv Cigana, 5-0. Ceo tako da nije ne, ništa to što je sve glavno. Od sve glavno. Od Neace, ne, ali uvek je, pazi, uvek je... Od Neace. Uvek je odsutan. Ne, tuci se na glavu. Neaca, Alkmar, ovde. Lob. Lob, lob, derbi, zadnji. Derbi, ovaj, gde mogu da rešim. Ja sam ga gledao i pomno pratio u Benfici, gde on da... Si ga gledao Liverpoolu? Na 4 utakmice i onda dođe s derbi s Bostom. Nije moš! Si ga gledao Liverpoolu? Jes, jes. Na 4 utakmice za Benfiku da 5 golova i onda dođe derbi sa Portom koji je negde kidaju se na tabeli, bod 2 razlike, 85. minut, sam 1-1 s Golmanom, isti šut kao na debiju, isti, ja sam se da ali... ono sebi toga. I dođe Fejse reši stvar. Ja, samo jedan utisak, ja ne znam da ste i vi primetili, čini mi se da mnogo više pokušava da šutira iz daljine. Pa to je zašto sluša histi. Zato što sluša, brate, moja preporuka, da se ljudi... Power by Will. Na strane tiče, to treba da radi svaki. Ne, apsolutno, ali kod njega mi je baš vidno bilo sad protiv Rubina da... A to je zašto nije mogla se prođi između ostalo koje koje... Zato što on ima ono njegovo da podbije loptu, onaj neki polu centaršut, ne znam ja kako ga... Pazi, ali taj podbija, smo dali jedno dva gola na tu foru podbijanja, pa na trčavanje... Da, suma igra zrelije i opuštenije, kao da je... Pa dobro, sad je u drugoj životnoj dobi, sad je otformio porodicu. Da, da, da. Ali bukvalno... Smo mu čestitali svadbu i... Sumi. Pa evo, sad ću. Ja. Čuvene pitale. Šimke. Kao ne gledajte. Čuvene kao ne gledajte. Da, imao Trepovice ili Žiriće, šta je bilo? Trepovice. Ne, prave kao ne gledajte. Da, da, da. Ubuve dobro. Ne, ja vidim bitnu razliku od Sume. U onom trenutku kad primi loptu, da on tačno zna šta želi da uradi s tom loptom, za razliku od pre samo godinu dana, da je vrlo stasao po pitanju te fudbalske zrelosti, ja sam lider na terenu u tom trenutku, ja ću raditi s tom loptom ono što želim i uglavnom uradim ono što želim. I nama je Suma najbolji igrač ekipe, sad mogu da kažem. To smo se složili. Jeste, jeste. Nezamenljiv kod nas u ovom trenutku, jer on donosi tu razliku na terenu koja je vidna. On ti je odličan. A Zanot je najveći ono... A iza svega to da stoji nakon. Zanot je iz drugog ugla, sad radi svojom posvećenostu, razliku. Suma ti je, Suma ti je najveći znalac i Suma ti je, ako praviš Ako praviš kontraprimer na Lazara Markovića koji se ne pojavljuje na bitnim utakmicama, pogledaj Suma koliko je važnih golova dao za Partizan. Ne, ne, bez Sume. I na svakoj važnosti. Inače sam ustanovio jednu stvar, užasno se bojem svakog penala koji će izvesti. Video to mi. Penal posle 22 godine. Bušenje Borena na daljinu. Molde u Beogradu, onaj gol koji nas je... To je ključni gol, ključni gol. Penal protiv... Šarloa. Šarloa, penal protiv Malatije, isto koji nas obodaje. Znaš, i pazi, i jedan i drugi penal koji sam pomenuo su bili na ruci Gomi. I jedan, i sad je išao bilo isto. Ali je bilo potrebno, mislim, herc, ono, jak. Evo ti pogled, zašto kažem ne bih volao odan, za razliku od Natka, gde se meni okreće Gomi, ono što sam pomenuo, i kaže kako ovaj dečko izvodi penale, ovaj šuter svaki put isto.
Polu visoko golmanova desna strana. Da. Borjana je probušio za malo, ovog za malo Malati. Ovo, ovo je samo, nije, ali svaki put isto šute. Da. I ovoga, brate, iz Manchestera što je poslao, brate, na... Na praktiku, brate. Na grčka ostala. Nikada morira, je bio potpuno drugačiji tip. Imali smo Leonarda, brate, prvo Leonarda. Leonardo je krilo, Leonardo je najbolji stranac ikada. Mesija hodao po onom travnjaku da ti... E, a se bojite kako se zove da Mesija iz Večke možda dobije društvo u Mjesku? Pominjali smo Sufijem, valjda neće, valjda neće. Mislim, to je, pazi, to je najzagušenije mesto u timu, tu imaš 3 ili 4 igrača koji mogu da igraju. Ali se može desiti da se dobije lovica. Ja bih volao da nam uvedu ono zabranu dođenja bilo kojih igrača osim odbranbenih, znaš ono, kao što City, Chelsea, ja. I da li očekujete od njega da će on da... Čekaj, da vidimo dalje. Da vidimo, meni se sviđa što je izjavio da se da navija za Milan i da mrzi Đokovića, tako da, brate, ovo što... Treba si ti Srbin, izvini. Ne voli Đokovića. Da, to, a zreo je za tetovažu što se mene tiče. Ajde da vidimo kako mu stoje trigliceridi dalje, reguli se okrenu sliku, masnoće u krvi, pa, mislim, onaj drop, udarac protiv Zagrebija, ona je... fudbalski potez. Setite se šta sam vam rekao kad ono iz stručnog štaba da dečko drži fudbal u malom prstu samo što voli da pročitaju. Znaš šta je problem s njim po meni? Ovaj to što osim te spremnosti je. Neki dobe u KK Partizana Aleksandra nema eksplozivnosti kako je imao kad je bio mlađi, zbog povreda očigledno. I druga stvar što on će ti biti mnogo korisniji odigravajući duple pasove, razigravajući... Centar for guzanje. To se tako kaže. Ali onda kako je Seta Forguzulje burni ga da kampuje u kampu je u kaznom prostoru, ne? A da primetite na primer razliku njega gledajući francusku ligu i prateći da taj Bajbek je igrač koji može iz kolena izvući se da stavlja. Gledao je francusku ligu. Gledao sam boli njihov futbol, zato što je ona tipičan, odnosno na opalje od futbol. Kako se oni nalaze? Da sa 18-20 metara može iz kolena da izvuči šut koji idu našlje brzinom metka. Znači, samo to, znači naš igrač ne može da uputi toliko dovoljno jak i precizan. Može buliti ali... koleno da mu ode pod rašlje, vrat. Centar for guzanje koji dva, a ovo imaš kolender, sestra neko je užasno brz, imaš Asana, znači centar for guzanje koji kampo. A jeste primetili da u ove posljednje dve utakmice igramo sve manje, golman dodaje prvom do sebe, pa nego idemo na izbucavanje. Da. Vidjet ćemo šta će biti od toga. Mislim, bit će mi žao ako Štulić ne dobije ozbiljniju minutažu. Ne, može da dobije. Deluje spremno i napaljeno. I deluje da je sam zaslužio to igrama posvećenošću. Nema priča. I mi smo rekli da Bajbek nije spreman. Jesena smo govorili, Štulić je trebalo je da igra. U onoj situaciji gde nema napadača, stavi malog. Tu postaješ igrač ili ne postaješ igrač. To je jasno. Ne znam, meni se Jović jako dopao, to sam pomenuo na početku priče. Igra direktno, razmišlja brzo. Fantastično. Jeste, ovaj, dobar igrač. Vidjet ćemo, možda ova povreda Filipa Stevanovića njemu napravi malo više prostora kao bonusu, jeli, u prvom timu. Šta imamo od ovih stalnih rubrika? Ćemo to pa da završamo? Imamo nešto, da. Pa imamo poruke sponzora na kraju. Izjava nedelje, ovaj buyback. To smo mi spomenuli. Da. Pa ne, ovaj onaj što mister ne voli takvičarske, kako su? A, da, to je štoperica, to je definitivno zlata štoperica. Štoperica je Gajić, ko je rekao to? Ma, de znam. Pa ne, meni su svi oni iskri. Neki, lepi momak. Od kako je mister tu, mi smo usadili u nama to da ne moramo da igramo, nema takvičarskih utakmica. Da. Muuu! Ništa sporno što bi rekao. Ništa sporno. Polemica. Ne imamo kutak, za nisu sporno trenutak. Od pozdrava imamo pozdrav za Sumu i za Mladu i za stilistu. Za kamerunke. I za kumove. I za kumove, da. Za Lazara i... Kumu inače ovde, kum je redovan na Partizanu, mnogo redovniji od mnogih ovde. Kum inače je bivši fudbaler, takođe. To je mali što igra da, za optik. Da. Šta se dešava, bravo, šta se dešava sa njegovim drugarom koji igra desnog beka u... Pa kumava mu, brate. Pa okuvili se, brate, desni bek je, brate. Okuvili se. Desni bek u Novom Pazaru koji nas je ubio u Novom Pazaru. A ne, nije to taj, nije to. Ne, ovo je drugi, ovo igra za teleoptik. A daj ti ovo iz Pazara. Daj ovo iz Pojma ne. Dobro, to je to za sezonu 2, epizodu 28, snimamo u bloku u Kafa Sutri.
podržavajte svoj lokalni grobarski biznis, dođite, podržite braću, ovo je jedno divno mesto pre svega, siguran sam da ih i vi imate u komšiluku. Prvi stoj, Miljkom 26. Da vi sve korone. Pazite se, Miljkom 26 udara u glavu ko šampanjac. I pratite Flight Radar da vidite gde će da sleti avion s reprezentacijom na koje karipsko ostrovo. Čujemo se posle kumbanja. Milenko, nasmij se. Možda. Grubar i zdravo. Grubar i zdravo. A sada dio. Ćao, brate. Zalim ti prijetna dan.